Pripala mi je velika čast, svakako i odgovornost, da se u ime predsednika Republike danas obratim svima vama na ovoj velikoj svečanosti. I ova svečanost upriličena povodom završetka usavršavanja polaznika 12. klase visoke studije bezbednosti i odbrane i odabranih oficira Vojske Srbije koji čine 66. klasu generalštabnog usavršavanja škole nacionalne odbrane Vojvoda Radomir Putnik, prilika je da odamo priznanje oficirima i drugim ekspertima koji se bave vojnim naukama, bezbednošću i odbranom. I tu vama čestitam ispred Univerziteta odbrane i naravno škole nacionalne odbrane na svemu onome što ste radili sa ovim klasama. Dozvolite mi da posebno pozdravim oficire iz stranih oružanih snaga koji su dolaskom na usavršavanje u Republiku Srbiju potvrdili tradiciju dobrih odnosa i prijateljstva između naših država. Vaše prisustvo je potvrda da Republika Srbija, zajedno sa vašim državama, razvija miroljubivu spoljnu politiku, a da njene oružane snage imaju ugled u inostranstvu. Svesni smo da u savremenom svetu, takvom kakav jeste, samo zajedničkim naporima možemo da se suprotstavimo pojavama koje ugrožavaju ili mogu da ugroze bezbednost svih građana ovog regiona. Svi mi koji smo se danas ovde okupili, svesni smo da je naš narod kroz celu svoju istoriju visoko vrednovao slobodu i mir, ali da je, nažalost, dugo morao da podnosi tuđu vlast, bivao prinuđen da ratuje. Upravo zbog takvih istorijskih okolnosti, Srbi ljube slobodu i mir, a logično ishodište takvih osećanja je i naše opredeljenje za vojnu neutralnost. Godinama unazad Republika Srbija uporno istrajava na statusu vojne neutralnosti, nastojeći da pruži značajan doprinos, onoliko koliko je to u njenim mogućnostima, svetskom miru, regionalnoj stabilnosti i saradnji u oblastima odbrane i bezbednosti. Republika Srbija, bez ikakvih dilema i zadnjih misli, iskazuje spremnost na saradnju sa drugim državama i savezima, kad god je to u interesu mira i stabilnosti. Kao narod koji je svoju kuću napravio nasred ruma, kako to izvanredno kaže naš Jovan Cvijić, spremni smo da sarađujemo i produbljujemo saradnju sa drugim državama, sa svih kontinenta, poštujući tuđe interese, ali boreći se za ostvarenje sopstvenih interesa, uvek spremni da zajednički pogledamo i stavimo šta je to od interesa za očuvanje onih najvrednijeg što nam je ostalo od naših slavnih predaka, a to jeste sloboda. Aktivnosti Ministarstva odbrane i Vojske Srbije to takođe nedvosmisleno pokazuju, od zajedničkih vežbi, preko školovanja i usavršavanja u inostranstvu i stranih državljana kod nas, do učešća u mirovnim kontingentima Ujedinjenih nacija i Evropske unije. Svedoci smo da je savremeni svet opasno mesto i da je svetski mir i dalje san, vredan, ali ipak san. Izazovi, rizici i pretnje bezbednosti idu od klasičnih vojnih sukoba u kojima se primenjuju tradicionalni i hibridni načini ratovanja, u kojima veliki značaj ima i savremena tehnika, ali i moral vojnika i moral naroda. Ni naša država nije toga pošteđena. I upravo je nepoštovanje međunarodno javnopravnih normi i povelje Ujedinjenih nacija uzrok tome. Tamo gde se ne poštuje pravo, nema ni pravde. Nepravda počiva na rušenju pravnog sistema i potvrđenih pravnih normi, a nepravda ne može večno da se trpi. Ona zahteva reakciju i samoodbranu. Tako se ulazi u spiralu događaja sa nesagledivim posledicama. Poslednje nasilne akcije privremenih vlasti iz Prištine na severu Kosova i Metohije, kao i ponašanje međunarodnog faktora tokom ovih događaja, zahteva da naš sistem bezbednosti i odbrane bude realno spreman da izvrši svoju društvenu ulogu i u najsloženijim geopolitičkim situacijama, a u cilju odbrane naših nacionalnih interesa i srpskog naroda na Kosovo i Metohiji. Šta više, nasilje je trenutno toliko da Srbi bukvalno strahuju za goli život. Neshvatljivo je i poražavajuće da danas na kugli zemaljskoj
postoji teritorija na kojoj jedan narod nema pravo da se naziva svojim imenom, a kamoli da ima neka druga prava. U tom smislu, ulaganje u Vojsku Srbije je zalog ukupnog razvoja i očuvanja spoljne i unutrašnje bezbednosti Srbije, kao i zaštite našeg naroda. Isticanje znanja i teorijskog i onog praktičnog, realnog, koje su sada vlasništvo polaznika visokih studija bezbednosti i odbrane i generalštabnog usavršavanja, jedan je od oblika ulaganja u Vojsku Srbije i u bezbednost i odbranbenu moć Republike Srbije. Zato, uvaženi polaznici 12. i 66. klase, stečena znanja primenjujte najumešnije što možete, svako na svom nivou i mestu, sa svešću da radite na istom zadatku, da Srbija bude večna i slobodna. Delite stečena znanja sa vašim saradnicima i počinjenima, jer je znanje resurs koji se ne gubi, nego raste kada se deli. Škola nacionalne odbrane od skora, ali sa pravom i ponosom nosi ime Vojvode Radomira Putnika. Upravo je najstariji među srpskim vojvodama iz ratova 1912. i 1918. godine, ta ličnost i srpske istorije koja celokupnom svojom oficirskom karijerom i ličnim primerom ukazuje na to da se do znanja i veština potrebnih za odbranu otadžbine dolazi spajanjem marljivog učenja sa iskustvom i radom, sa čvrstim karakterom i plemenitom moralnošću. Drago mi je da škola nacionalne odbrane baštini upravo ove vrednosti slavnog srpskog vojvode i prenosi ih na nove generacije srpskih oficira i državnih službenika, spremajući ih za najteže bezbednosne i vojne izazove. Ovom prilikom pomenuću još jednog velikana srpske vojske, generala i akademika Jovana Miškovića, čime nosi kasarna na Banjici u kojoj ste se školovali. Pišući vojno-istorijsku raspravu o Kosovskoj bici povodom 500 godina od ove bitke, general Mišković je zapisao da će najvažnija posledica Kosovske bitke biti ako srpska država, vojska i narod budu dostojni heroizmi kosovskih junaka i ako u praksi pokažu da su ih dostojni. Znajte da je tog dana na Kosovu polju Srbija pobedila i moralno i vojno. I obeležavanje Vidovdana i Kosovske bitke nije lament nad porazom, nego najlepši ep o pobedi, viteštvu, vojnoj spremni veštini, sjaju i moći naše države, vojske i naroda. Ta svest i taj moral, kodeks časti sa Kosova polja, koja nas je kroz istoriju krasio, jedinstveni u svetskoj istoriji, i to ne može niko da nam oduzme. Na kraju, želim da se posebno vama obratim, gospodo oficiri Vojske Srbije, kada budete preuzeli odgovorne dužnosti u komandama i jedinicama naše vojske, čuvajte vaše kolege i pre svega vodite brigu o našem vojniku. I uvek i svuda imajte na umu ove mudre reči našeg generala i starine. One neka budu putokaz ka našoj slobodi. U ime predsednika Republike Srbije i vrhovnog komandanta Vojske Srbije, čestitam uspešno usavršavanje polaznicima 12. klase visokih studija bezbednosti i odbrane i 66. klase generalštabnog usavršavanja. Živela Vojska Srbije! Živela Srbija! Živela!